Lijepi Mićo, ovo nedeljni vođa izabrao je Anđelu Đuričić za najomiljeniju osobu i tim povodom Anđela je sa njim u hotelu. Međutim, Anđela ni ne sluti da dok je ona u hotelu, Zvezdan Slavnić se polako zbližava sa Anom Spasojević. Njih dvoje su ležali na krevetu, držali se za ruke, pričali, zazeli se, smijali se. Naravno, to ništa ne bi bilo toliko dramatično da Anđela nije ljubomorna, pa komentarišu ljudi na društvenim mrežama da će ovo Zvezdana skupo da košta. One su se držale za ruke, smijali se i bili su bliski. Da li će ovo prerasti nešto više ili će ostati samo na ovome, vrijeme je svakako pred nama da saznamo, da ispratimo, ali Zvezdan i Ana Spasojević komentarišu ljudi po društvenim mrežama, polako ali sigurno se zbližavaju. Da li će se oni dovoljno zbližiti da uđu u neku možda komunikaciju, možda neku i vezu, ko će ga znati, ali vrijeme je sigurno tu pred nama da saznamo, da ispratimo da li će ući u nešto više ili će se sve završiti samo na ovome.